roštiljada. Ljubitelji sporta, dobrodošli na 21. godišnju roštiljadu Koralova. Proglašavam ovu roštiljadu otvorenom! Izvinite zbog prekida programa. Proglašavam ovu roštiljadu otvorenom! 21. roštiljada je počela. Ja sam realistična glava ribe u Koralovoj dvorani brze hrane i danas je divan dan. Oni dolaze sa svih strana. Ljeskavice cvrče. Gorionici održavaju duh brze hrane toplim i sočnim. Pravo uzbuđenje donosi rivalstvo između bivših takmičara, gospodina Keba Krabe iz Keba Krabe i Planktona iz Kofe s pomijama. Ko bi mogao da zaboravi kada je jedne godine Keba Krabe odneo zlato sa podignutih 500 krastavaca? Plankton sigurno ne. Ili kada je Plankton osvojio srca miliona kada je izveo vežbu na koltovima luka, iako je imao slomljenu antenu. Keba Kraba nije bio ganut. A sada, poslednja vest je da će Keba Krabu predstavljati novi takmičar, kome je ovo možda jedan od najboljih dana u njegovom mladom životu. Ovo je možda jedan od najboljih dana u mom mladom životu. Keba Kraba. Ne mogu da verujem da predstavljam Keba Krabu na roštiljadi. Gospodine, ako osvojim zlato, Keba Krabi će doneti čast i slavu. Sunđer Bobe, besplatna reklama će privući mušterije. Nemoj da izgubiš. Razumem, gospodine Krabo. Keba Kraba, Keba Kraba, Keba Kraba. Ej, Sunđer Bobe. Zdravo, Patriče. Keba Kraba, Keba Kraba, Keba Kraba. Pokušavaš da pomeriš zemlju? Tako je nikada nećeš pomeriti. Moraš da odeš ispod nje. Pusti me, Patriče, pokušavam da treniram za igre. Igre? Mogu li ja da se igram? Žao mi je, Patriče, mora bi da radiš na roštilju. Da radim na roštilju i to je sve? To je lako. Kako to misliš lako? Koliko bi teško moglo da bude? Ne daju baš svakome da to radi. Mi smo elita.